Trebaš tu da ne udari. Tako. Pošto smo obavili svečano krštenje i pošto je naš brod svečano porinut, sad je vreme za svečani rad. Samo morate se presvučete, znaš, da ne isprljate vaša lepa odela. Treba da ih nosite. Treba da ih nosite u svečanim prilikama, da se zna, da ne zaboravite kojoj nacionalnosti pripadate. Ali sada nas očekuje naporan i težak rad i moramo da se ujedinimo. Zato se lepo presvucite, jer mornari bratstva i jedinstva moraju svi da imaju jednake majice. Drž ovo. I drž ovo. Opla, i drž ovo. Ne, ovo ću ja da držim. Branko, zašto ova lađa nije normalna kao ostale druge lađe, nego ima dve lađe? Zato što ova naša nenormalna lađa nenormalno brzo plovi. A ja volim brzinu. Uživam u brzoj vožnji. Onda drugo, ova naša nenormalna lađa ima nenormalno široku palubu, pa na njoj može da se vozi nenormalno veliki broj mojih nenormalnih drugara. Mislim da smo spremni. Čamac je naduvan, motor je na mestu. Glavno jedro je podignuto. Prednje jedro je spremno. Sajle su zategnute. Vi ste u dobrom raspoloženju, jeste u dobrom raspoloženju? Jesmo! Onda još samo da se ukrcamo pa da krenemo. Ukrcavanje! Pa Tozo, ako ovo naše bratstvo i ovo naše jedinstvo ostanu zajedno, onda idemo u svetliju budućnost.